Ado, izlazi Mati iz bolnice. Kako znaš? Sad tetak priča ocu. Stigla do njega preko pošte iz Tuzle. Sutra će otac ići po nju. Sutra će nam i tetka doći da kuha ručak. Hvala Bogu. Propada ono što nam je otac obećao da će nas voditi majci u posjetu. Nećeš Tuzla nikad vidjeti. Neš ni ti? Mene otac ne bi ni vodio. Niti imam što obući, ni što obući. A imam li ja? Za vas muškinje je svejedno. Vi možete svakako. Drugo sudite. Kad budem veliki, ću vidjeti Tuzlu. Hoćeš kad te u vojsku budu uzmali. Ja možda nikad neću. Morat ćete ja kad budem veliki. Onda ću se ja udati. Nećeš ti mene ni vidjeti. Ako hoćeš da te vodim u Tuzlu, nemoj se udavati.